kao mehaničar, ona je dotjerala auto. Možda i nije bio neki kvar, ali je izgledala zabrinuto. Nadam se nisam puno zakasnila, a usput zovem se Jelena. Danas kad sam vozila s posla, upalila mi se crvena. Kraj radnog vremena, ali nemoj to da te muči. Ostavi auto i sutra bit će gotov, ja ću te povesti kući. Usput ja sam je pozvao na piće i vrlo rado je prihvatila. Da sam jadno i usamljeno biće, tako brzo je shvatila. Odmah tu blizu, uselio sam se nedavno. Ako hoćeš možemo kod mene, da se malo upoznamo. Oh yeah, i nije loša stvar. Oh yeah, bit mehaničar.